Dobrodošli i u ovaj novi video za danas. Danas pričamo na temu kako će se naš život zapravo promijeniti. Dakle, kada to kažem, mislim recimo u određenom segmentu. Možda neko ima i više segmenata u životu koje menja, neko želi samo da nešto promijeni na polju ljubavi, na polju posla, a neko želi i na polju posla i ljubavi, osjećaja vrednosti i odnosa neki. Dakle, zaista tu može biti mnogo toga i svako bira za sebe šta to znači kada neko prosto kaže kako ja da promenim život. Dakle, to što je nama nešto ne znači da je to nešto i nekome drugom. Zato je važno da se fokusirate na ono što je vama važno. I pošto sam i u samom videu stavila naslov, dakle, ono, kada će se vaš život promijeniti, i život sam zapravo stavila u zagradi, jer jedan kraći odgovor na to bio bi kada se vaša podsvest promeni. Međutim, ja ću to duboko objasniti na mom kanalu. Ako ste možda prvi put, vidjet ćete da zapravo govorim o podsvesti, o mislima, o tom skladu uma i skladu našeg tijela, tačnije to je mjesto gdje mi osjećamo sve što osjećamo u životu, bilo da je to nešto sada trenutno za budućnost ili nešto prošlo što se dogodilo ko zna kad, ali mi i dalje to osjećamo i dalje se možda osjećamo nelagodno u pitanju situacija koje su prošli pre 10 godina, ali jednostavno niko ne dođe u životu, nije ni mene pre 7, 8 ili 10 godina došao i ono kao daj da te naučim kako. Međutim, danas je vrijeme da naučimo kako. Dakle, da bi vam ovaj video bio jasniji, poslušajte moja videa koja već govore o podsvesti i tom reprogramiranju naše, kako je često volim da kažem, starog uma. I nekako kada ljudi, ja ću sada krenuti na ovu temu, jer nekako kada ljudi krenu u nešto ono tipa što nazivaju radom na sebi, oni vrlo brzo kada nemaju neke rezultate pomisle samo ja ne valjam, samo ja nešto ne razumem, samo sam ja pogrešila, samo meni ovo nije jasno i ono gdje ja prosto grešim. Ja sam u jednom videu onako možda i brzo preko toga preletela, ali sam zaista željela da me ljudi shvate, jeste da bilo šta da slušate na polju, ne znam, znanje o bilo čemu. I kada vam neko to pojašnjava i recimo ta osoba danas živi ljubav, a ranije nije živela, ili danas živi na polju financija totalno drugačiju priču, a ranije nije. Da li ste vi čuli tu osobu koja je rekla koliko godina ili mjeseci ili tog nekog rada je bilo potrebno da ona dođe baš tu? Dakle, da se njena podsvest, što bih ja rekla, potpuno promijenila u tom polju da bi ona danas živjela takvu ljubav, takav posao, takve odnose sa drugima ili tako nešto, to može biti bilo šta u našem životu. Dakle, vrlo je važno da ne mislite da grešite, da ne mislite da samo vi tu nešto ne razumete, nego baš u tom polju treba da se oslobodite i to je ono što ja stalno pričam ljudima, dakle da se oslobode, da im bude lakše, jer zapravo nije toliko teško koliko ljudi misle da je teško, koliko sebe dodatno spuštaju kao ja ovo ne znam i samo meni ne ide. I to treba promijeniti u umu. Možda nisam znao ili nisam znala, ali ide mi sve lakše, ide mi sve bolje, mogu ja ovo, menjam se na ovom putu, rastem, učim ili bilo šta što vama prija. Dakle, nemojte se, prva lekcija prema što krenem na temu, nemojte se zavarati tim vremenom. Zaista, ako nekoga slušate, zaista, ja recimo kad sam u prvoj svojoj knjizi pisala o odnosima i svim katastrofalnim stanjima koje sam živjela na polju ljubavi, tačnije onoga što nije bila ljubav, da bih došla do toga da živim ljubav, mnogi ljudi bi rekli ono kako je moguće da ti to danas živiš s obzirom da je u tvojoj podsvesti očigledno bilo onako pohranjeno dosta neželjenih misli o ljubavi, dosta nekih uverenja koje možda nisu ono što ti danas, ali upravo to. Dakle, godinama mi je bilo potrebno da stvorim jednu tu stabilnu misaonu i stabilnu tu emotivnu stranu da bih ja uplovila u to što smatram i što sam negdje u dubini duša odavno smatrala da ja zaslužujem kao ljubav da živim, ili to može biti bilo šta, na polju financija, na polju odnosa
I zato kada sam vam ja tamo i pričala kako je sve to bilo, dakle, bilo bi potrebno da autor koji ako govori iz nečega, da vam zaista kaže kako je to bilo. Zašto ta dubina, zašto taj bol, zašto ta patnja. I onako često i moj rad nekako ljudi povezuju sa nečim što to nije, a upravo kada, na primjer, poslušaju više videa i kada pročitaju bar jedno delo, shvate tu dubinu i onda kažu pa da, pa ja mogu da se oslobodim, ja mogu da naučim, pa nije ni njima uspjelo odjednom. Nisu se stvari promijenile preko noći, ali su se menjale. I to je onako nešto prvo što sam žela da vam kažem, jer često mi ljudi zaista pišu i mislim da toga treba da se oslobode. Sada ću uzeti jedno uverenje koje recimo možete da imate vezano uz baš bilo šta i možete ga primijeniti na bilo koji segment života i da vidimo kako to uverenje o životu vama kroji život. Dakle, prvo moramo nešto uočiti, vidjet ćete o čemu govorim, da bi naša podsvest uopšte počela da se menja. Jer ako ne menjamo ono što je u našoj podsvesti, mi ne možemo da živimo drugačiji život od toga. Možemo čak i trenutno, ili ono kao ljudi kažu, promijenio sam misli. I onda se opet vrate u stara ponašanja, stare navike, stare odnose koje im ne doprinose, onda kažu kako si se promijenio. E, tu je ključ onoga što treba razumjeti. Dakle, recimo da imate, uzet ću to, onako, to mi se javilo kao baš onako lepo da se može povezati uz mnoge stvari. Recimo to glasi ono tipa ne mogu to sebi da. Dakle, još od malih nogu smo slušali nešto, ono, bilo šta, poslušajte video o podsvesti da se na to ne bih vraćala, da vidite o čemu zapravo govorim. I onda mi prosto steknemo taj osjećaj ne mogu to da. Sada ne mogu to da može biti baš bilo šta. Ne mogu to da sebi priuštim. Ne mogu to da sebi obezbedim. Ne mogu ja to da budem. Nije to, ne mogu ja to, ono, u smislu nije to za mene. Ne mogu ja to, ono, da živim takvu ljubav. Baš skoro jedna devojka, ono, ima to neko verovanje u sebi, dakle, pokupljeno, davno pokupljeno i ono je dominantno u njoj i reflektuje se ovdje. Koje glasi nešto poput ne mogu ja da ili ne zaslužujem ja takvog muškarca. Dakle, taj neki tip muškarca koji bi je voleo, čuvao, koji ima neke svoje snove, neke svoje vizije, ono, zajedno bi nekako rasli i stvarali sve, ono kao ne mogu ja to da, jer ja ono nemam to u sebi, kao ne mogu ja da zaslužim takvog muškarca. Ali postoji toliko žena i toliko muškaraca koji su poverovali da su makar dovoljno dobri sada, pa još malo bolji, pa još malo bolji, menjali svoju podsvest i time je njihov život počeo da se menja. Međutim, to ne mogu to da. Prvo, kao i onaj u bilo kom segmentu, ne mogu to da sebi recimo priuštim. Ajde da se uhvatimo tog primjera. Ne mogu sebi da priuštim tu edukaciju, ne mogu sebi da priuštim taj auto, ne mogu sebi da priuštim da budem to ili da promenim tu naviku. Dakle, svako od nas je specifičan, pa uzmite za sebe. I onda ti kažeš, ok, ovo što mi se javilo, jest, ono, recimo želiš nešto da pomisliš što ti je lepo i onda ti se javi misao, ja ne mogu to sebi da priuštim. I onda si odmah gorak osjećaj. Onda ono, bukvalno u stomaku osjećate kao, ono, stalno se sećate jednog tistog, jer ni ranije niste mogli to sebi da priuštite, ne možete to ni sada i verujete da ne možete to i u budućnosti. Ali možete, kako ja često kažem ljudima, ako promijenite um. Dakle, prva stvar u tom polju je da primetim, kad kažem ne mogu to sebi da priuštim ili ne mogu to da budem, ili ne mogu to da imam, kako god, zanimljivo. Ja živim ovako. Ovo je možda pokupljeno uverenje od mojih roditelja, nekoga s kim ste živjeli, okoline, bilo čega. Dakle, dugo stvarano uverenje u životu. I sada kada treba nešto u iskustvu, da želili biste nešto ili prosto vi verujete i dalje, u to veruje vaša podsvest. Ona nije uopšte nešto da ona sad pametuje. Ona daje ono što je njoj dominantno. I vi kažete, aha, samo ga uhvatite. Poenta je da uhvatite to uverenje. I onda ja često ljudima to kažem, da li sada to što ti razmišljaš o nečemu što bi živela, što bi promijenila, što bi bila, što bi bio,
Da li to što ti se javilo iz podsvesti, čim si pogledao to nešto, čim si se ono razmišljao o tome, a javilo ti se ti to ne možeš, da li ako i nastaviš i dalje da to misliš, i dalje to da osjećaš, da li te to vodi životu koji ti želiš, životu koji ti negde onako neko ti je počeo pričati da ti to zaslužuješ, ali ti još u to ne veruješ. Ti ne veruješ da zaslužuješ taj posao takvog predivnog muškarca, takve odnose sa nekim ljudima, takve prijatelje ili prihode ili bilo šta. Da li dakle to neželjeno uverenje? Da li i dalje želiš da ti ono stvara život? Da li i dalje želiš da se njime baviš? Jer pazi, ako se i dalje budeš bavio, ono će i dalje onako, bukvalno ono jeste dominantno i ono će nastaviti da bude dominantno. Međutim, tvoje prvo prepoznavanje, tvoj onako najvažniji korak je da ga prepoznaš i da odlučiš kad god ti se javi, želim ja ovo i dalje ili ne želim. Imate videa kada sam pričala kako da svesno nudite nove misli koje će pokretati nove osjećaje u vašem tijelu i kako će se vaša podsvest menjati. Ostavit ću vam ja i playlistu ili ispod ili ovdje negdje ću okačiti na kraju videa. Ili sam možda već na početku okačila. Dakle, ti ćeš svesno nuditi nove misli koje će vremenom prouzrokovati nove osjećaje u tvom tijelu. To je ono što smo već pričali i onda će se naravno vaš život promijeniti. Ali u ovom videu želim da me razumete dobro. Ako ja verujem da ne mogu to da, šta god to bilo, ja onda to stvarno ne mogu. I ako ja svaki put kada nešto vidim ili nešto želim da budem, ja kažem ja to ne mogu. Drugim jednostavno ide, ali meni ne ide. Ili ja jednostavno nisam sposobna ili sposoban. Veoma lepo. Pa ovo mi kroji život. Pa zbog ovoga se osjećam tako, zbog ovoga mislim tako. Jer ono što osjećate također priziva misli na toj razini. A zašto bi ja to sebi radila ili radio? Da li ja želim nešto drugačije? Da li ja želim nešto bolje? U šta ja sada želim da verujem o svom životu? I da li ću to početi da šaljem kroz misli, kroz postupke, kroz delovanja? Slušajte ovo veoma pažljivo. Kroz misli, kroz postupke, kroz delovanja. I naravno tu se podrazumevaju osjećanja, jer bilo bi suludo da radite ili da pričate nešto u šta ne verujete. O tome vam pričam kada pričam o afirmacijama i tako dalje. Tako da ta znanja odatle skupite i stavite i u ovaj video. I onda kada ja iz toga počnem da postupam, postupanje je temelj za naše živote, moja podsvest počinje da se menja. A vremenom, kao što vam je bilo, vratimo se na početak, kao što vam je bilo potrebno da kroz neki period, nekoliko godina su vam mama i tata pričali nije to za tebe, ljubavi. Koliko god su vas volili, kao pa nisi ti za to sposoban ili sposobna. Ili ne možeš i ovo i ono, i ne možeš i ovo i peto i deseto. Samo kažeš, ono, kad je to trebalo toliko dugo da nastane, da već moj život to odražava, konačno je vreme da se oslobodim, da treba da verujem procesu, putu, poverenju i da onako shvatim da nije ni taj autor koji piše u svojoj knjizi kako danas živi ljubav, pa nije se to njemu dogodilo odjednom kad je počeo svesnim umom da šalje nove misli svojoj podsvesti. Nije mu se dogodilo odjednom, ali mu se dogodilo vremenom. Kroz ono što je on ili ona sama shvatila. Kroz proces, kroz poverenje, kroz delovanje, kroz postupanje. Dakle, sve ono što vam ja nekako u različitim segmentima na kanalu govorim da biste znanje skupljali i iz toga delovali u vašem životu. Dakle, nije se dogodilo odjednom i neće se dogoditi odjednom. Dakle, bespotrebno je sebe siliti ili govoriti da ste vi manje vrijedni ili manje sposobni od nekog drugog. Niste. To je isto samo vjerovanje koje vam ne služi u životu. Molim vas da onako dobro razmislite i da nekako šta god da imate, možete ovo uverenje, ja ne mogu to sebi da, pa vezano uz šta to ne možete sebi da. Da li da priuštite, dakle sve ono što smo spomenuli, pa recimo ispišete to na parčetu papira i onda kažete da bi se moj život promenio, moja podsvest treba da se promeni, sada to potpuno razumem, ono idem ovim putem. Možda u početku i neće biti lako, imate moj video i o promjeni, zašto je promjena bolna ili teška, nešto tako sam objašnjavala. Zašto naš mozak, to je ono sa naučne strane, zašto on reaguje kako reaguje, zašto se naše tijelo bori? Jer mu je mučno, jer je njemu lakše da ostane u tome da vi verujete da za vas ne postoji bolji posao.
recimo. Jer to je već ono u što on veruje. Međutim, kada počnete aktivno da mislite drugačije, da osjećate se drugačije i da delujete drugačije, drugačije ljude birate, drugačije mailove pišate, drugačija mesta obilazite sa takvom energijom, vi onda shvatite da se menjate i da se vaš život menja, time se vaša podsvest menja. Jer i konačno sada šaljete nešto potpuno, potpuno drugačije od onoga što su vam ranije govorili, što ste ranije slušali i što ste vremenom i sami počeli sebi da govorite, jer nekako iskustva su mi bila takva i pošto su mi takva iskustva, ja jednostavno za to ne mogu da se upustim u to. Međutim, kada počnete potpuno drugačije da se ponašate, potpuno onako vi uživate u tom procesu i vaš život počinje da se menja. Ali, dakle, ne može odjednom, recimo da vi sada odjednom živite ljubav, da odjednom živite ne znam koji nivo prihoda ili da odjednom živite odnose koji su popravljeni, a ranije su bili ono katastrofa, ili da odjednom niste zdravi, a odjednom sutra se probudite zdravi. Ali šta možete? Drugačije, ajmo recimo za zdravlje, drugačije misliti o sebi, ponavljati usklađenije misli i afirmacije, shvatati, snimila sam i taj video kako i koje, šta je tu važno da sebe ne biste lagali u tom procesu, ponašati se drugačije, preduzimati neke aktivnosti, mere, da li je to šetnja, da li je to promjena ishrane. Dakle, ono što ljudi ne shvataju je da kad oni misle samo misli ću ja nuditi i ne znam šta će se dešavati. Zašto vam ja često u svojim knjigama pišem o postupanju? Jer baš sigurno sam i u ovom videu to rekla. Jer će postupanje izmeniti vaš život. Ali kakvo postupanje? Postupanje sa tih novih razina. Sa razumevanja, sa više slobode, sa više lakoće, sa razumevanjem ono tipa, pa da, moj život će se promeniti kada se moja podsvest promeni. A do tada ona se menja onim što ja sada svesno nudim i što svesno za sebe biram. Bilo da su to drugačije misli, bilo da su to drugačije reakcije ili ponašanja na mnoge stvari u našem životu i o tome smo pričali. Drugačija postupanja u smislu koliko više cijenim sebe, šta sebi dopuštam. Ono, možda vi ranije ste recimo govorili ne mogu to sebi da priuštim u smislu slobodnog vremena za sebe. To je staro ja, jer ja tako želim da živim, jer to vodi životu koji želim. Život koji želim je da imam više vremena za sebe, za neke stvari koje volim, za možda moj neki hobi ili nešto što je vama važno. Želim da usmeram misli u tom pravcu. Kako bih mogla da sebi priuštim više vremena, možda u početku? Kako je divno biti osoba koja sebi može da priušti više vremena? Kako bi bilo da sam ja ta osoba sve više i više? Pa ćete tim početkom doći do novih misli i do novih delovanja. Stavit ćete na papir i recimo izbaciti jednu aktivnost koja remeti vaš život. Recimo ispijate kafu sa nekim. Nema poente. I vi shvatate da nema poente, ali ponovo pijete tu kafu. Nije iskreno ni prema vama, ni prema toj osobi. I onda izbacite recimo te kafe ili izbacite od tih 5 kafa, izbacite 4. I onda vi imate malo više vremena za sebe. Kada vaša, šta je ključno da me razumete, kada vi onim što mislite, onim onako bar malo drugačije osjećate, verujte mi. Tada su vam i dela odraz toga. Dela moraju pokazati taj sklad. Znači, uvek, uvek moraju pokazati. Pa ćete smanjivati neke druge aktivnosti, ubaciti neke druge koje vama više prijaju. I tada vi ste se više u skladu. A tada već ste i prepušteni. Vi ne razmišljate više o tome, da li se moja podsvest potpuno u tome promenila. Da li je potpuno izbila to uverenje. Ne, jer vas to više ne zanima. Menjam se i puštam se, ne zanima me da odjednom vidim neke rezultate, to je ono što najviše ljude ubija. Zato sam na početku onako žela to da vam objasnim. Kada se toga oslobodite, onda ćete shvatiti da vam neke stvari će vam se dogoditi za 5 godina, neke za 3, neke za 2-3 mjeseca, 2-3 mjeseca će biti dovoljno da ono nevjerovatne stvari, baš sa jednom devojkom s kojom sam radila, ona ima neki svoj posao i u ovom procesu dok smo radile njoj se javila žena koja u tom drugom poslu gdje se ona malo uči o tome, edukuje se i onako radi neke stvari. Javila je se žena, djeluje kao sama od sebe, da želi s njom da to radi. I onda vi samo pomislite prvo njena, ono kao kako ću ja to moći da radim, to su i njena onako uverenja bila i većina žena.
Ma kako ću ja to moći? Pa ko će se meni javiti? Međutim, kako vi radite ovim što sam sad ispričala i ona je na tome radila, i vi kažete pa može da se dogodi. Možda ne mogu to da radim, je bilo recimo uverenje, međutim, ja ne želim više iz toga da živim. Iz čega želim da živim? Ono, dolaze mi predivni ljudi s kojima ću raditi, jedva čekam da radim taj svoj posao. Pritom sam joj preporučila da svaki dan preduzima nešto za taj posao koji bi jednom radila. To su sve ove stvari koje vam ja pričam i to je taj sklad. Malo ovoga, malo ovoga i malo ovoga čini da vi menjate svoj život. Ali ako samo, kao što ljudi ono tipa samo recimo nude pozitivne misli ili sam promenit će i to čini čuda. Međutim, ako želite sklad, onda i vaš um i vaše telo treba to da odražavaju. To je ono najviše što ja ljude nekako učim, da postižu taj sklad. Jer verujte mi, kada sve više ste u skladu, kada su vam dela odraz onoga što mislite, što osjećate, što prosto nudite iz sebe. I nadam se da će vam ovo pomoći. I zapisala sam ovde, žela sam da vam pročitam i sigurno ću napraviti jednu takvu objavu baš za ovaj video. Pre nego što sam krenula, htjela da vam snimim, javi mi se ta misao koja kaže da smo od malena slušali ono što nismo slušali, naši životi bi bili potpuno drugačiji. Ali verujte mi, sada je vreme da to promenimo. Menjanje uma, dakle ta relacija, taj sklad koji mi postižemo i u telu, da osjećamo to što menjamo, je zaista moja velika strast i ako vam je pomoglo, pridružite se na kanalu, ostavite bilo šta što želite, neki komentar ili pišite na mail i vidimo se u narednom videu.